Šta su marketing komunikacije? Imamo neke dve komponente. Jedna je stvaranje brenda, održavanje imidža, vođenje računa o institucionalnoj pojavi, onako kako te vidi javnost. Druga stvar, druga komponenta, a jedna i druga su jako povezane, jer ova prva dovodi do druge, jeste ostvarivanje cilja. Kada se napravi proizvod, onda se uključi marketing. U mnogo kompanija i industrija marketing i prodaja čine jedno telo. Imamo sve te digitalne kanale, možemo doći do svakog korisnika putem Facebooka, Instagrama, Googlea, Google Ads, svašta. Međutim, sada imamo sa druge strane i korisnika koji je sofisticiran. On je sada globalni klijent. Pošto imamo sve te mogućnosti, samim tim mi smo sofisticirani. Mi znamo šta nećemo. Mi znamo da ne želimo da čitamo sve što nam dođe pod ruku. Mi znamo da ne želimo da čitamo i gledamo ono što je namenjeno za drugog. Znači, naša komunikacija treba da bude personalizovana. Ona treba da korespondira sa onim što čovek želi. Ljudi razmišljaju i gledaju u slikama. Zašto bih pročitao i gubio 16 sekundi, ako mogu da izgubim 3 sekunde, vidim sliku i ukapiram o čemu se radi, je li tako? Znači, to su neki novi trendovi. Komunikacija treba da bude personalizovana, relevantna, drugačija, što kraća, ljudi nemaju vremena, i što slikovitija. Ono što ste rekli kod mentoringa je stvarno jedna jako važna stvar. Znači, to ćemo sad ispričati. U stvari, ceo proces vodi onaj koji treba da uči. To što mi znamo možda rešenje, ne mora da znači da je to rešenje dobro za tog nekog, niti da taj neko bi došao do tog rešenja. Možda iznedrimo nešto potpuno deseto što će biti meni dobro i njemu dobro. Tako da mislim da je to jedna toliko važna stvar da dopustimo sebi da čujemo drugi. I ono što je užasno važno je upravo da postoji neka inspiracija i neka podrška. Gde već postoji neko životno iskustvo, neko radno iskustvo, nešto što mi možemo dati mentiju, a isto za uzvrat mentij može dati mnogo toga nama. I mislim da ta otvorenost u odnosu je ono što je ključno. Mislim da svaka ovakav program, svaka stvar koju uložimo u sebe nam pomaže da se približimo nekom i višem cilju. Sve ono što implementiramo u kontekstu Agile-a treba da ima taj neki early validation, odnosno tu neku ranu validaciju, i da u principu zahtevamo od end usera da se uključi u sam proces što je više moguće i što je ranije moguće u tom procesu. To je negde osnovna, da kažem, premisa s kojom se kreće. Znači, kultura koja podstiče inovativnost i proaktivnost je kultura koja dozvoljava greške, kultura koja podstiče mentoring, kultura koja podstiče prenos znanja, kultura koja podstiče saradnju, kultura koja te podstiče da budeš inovativan, jel tako, i proaktivan. Ali kad kažem primjena Agile-a, to pre svega znači promjena načina kako radimo i kako razmišljamo i u tom smislu osnažujući lideri, odnosno lideri koji negde podstiču svoje timove, odnosno svoje ljude da razmišljaju svojom glavom, da sami dolaze do rešenja, da razmišljaju proaktivno, da razmišljaju pragmatično, da razmišljaju u kontekstu ciljeva, u kontekstu prioriteta. To je ideja ove priče.